Da, nema, zvali su me jer nema ko životinjama. Muž je dole, moramo brinuti. Noća sam spavala vani. Pre, nisam u kući spavala. Sve polupano, sve polupalo i u kući ništa nema, ni šalice, nema mi čega, ni kavu piti. Sve zlupalo, bila napustila, moram zbog životinja, treba životinje dan. Vani na stolcu smo spali, u vatru ložili i tak ćemo večeras. Nema ništa. Sve je totalno, sam smo sretni da smo živi. Da ni životinje ne bi tu bili. Živci me sada jako vataju na psihički blas. A sve, vidjeli ste kuće kakve su zrušene, sve isto, sve to isto razjebano sa upropašćem, ne znam šta bi rekao, ne znam. Imamo to puno bikova, ne ide van, nemaš kome prodati, kom. Unučad mi je, sad su otišli valja u Joševcu, tamo troje komadi, ne znam. Ovaj drugi sin u Kostanjicu odvezao, pa je u Petrinji kuća, voda došla, izvrla je ispod, a kuću sredlo, sve je otišlo u Božu mati. Stan u Sisku mu je isto otišao, ispod bolnice, tako da, koma. Ne znam šta bi vam rekao, ovo je gori nekrat šta je bilo. U ratu sam preživel svašta, a sada do kraja, u ovom je uništvo. Obolio sam na živci i sad sam do kraja.